Kako su Barišća? Ja sam znao isti dan kad je Barišć ubijen. Ubila ga je udba i koz. Niko drugi. Koga to briga u Hrvatskoj? Koga? Nas 5%. A ja volio da je Barišć živ, nego 2 miliona doli kretena. 2 miliona onih kretena volio bi da je Barišć živ. A šta sad? Ja govorim iz srca. Bio je istinski Hrvat, do kosti Hrvat, a ona dole govna, šta? Koliko govana ima? Čovjek je živio za hrvatsku stvar. Zašto su oni dole živili? Za pijat. Svaki drugi za pijat može ga kupiti, pijat i uhe i kupi ga. I to mi Hrvat, jel? Da ga nema, da je takvi nema. Ja sam rekao Tuđmanu, s njim sam se posvadio. On kaže, malo nas je. Ma ne zanima me koliko je Hrvata, neke 200 000 nek su Hrvati. A ne govna, smradove. Danas Turci, sutra Jugoslaveni, prekstro, Italijani, Mađari. Šta, dajte. Ja, logo. Ja da sam ostao doli, ja bi bio živio još možda 5-6 mjeseci. Zakantali bi me sigurno. 100%. Ja sam nacionalist hrvatski. Ali, ja, kako je Barišć rekao, skinit ćemo četnike s one stvari, sa njima se obračunat, a onda ćemo među našim redoma vidjeti ko je. To je, zato je on platio glavu, na to sam i ja mislio. Ja ni dan danas, ja vidiš da se borim ovdje za sudbom, i dan danas. Ko si udba vladaju u Hrvatskoj, pa ko se bori od Hrvata? I kažu da je loše. Neka vam je loše. Birajte udbu i kos. Oni držu sve banke, štampu, televiziju, kompletno sve držu u svojim rukama. Šta o čemu pričam? Koja je opljačka Hrvatskoj? Moja matija. Opljačkali oni, Jugoslaveni? Oni kažu, naši je. Ma šta moj? Ajde daj. To su gadi. Oni su svačiji. Sutra dođu Turci, oni bili Turci. 50% bi bilo Turci. Kako su bili Srbi i Jugoslaveni, tako bi sad bili Turci. Možete reći za kraj, ja sam emigrant. Ma, slušaj. Ja sam emigrant i sve ostalo što misliš. Slušaj, ali ja sam hrvatski patriot. Patriot. Ja sam živio za Hrvatsku. I nisam živio ni za Katrigu, ni za keš, ni ništa. Ja sam tio Hrvatsku, ja sam je dobio. Ja sam spreman bio i poginem za Hrvatsku, nisam se bojao ničega. Ali, naš je narod taki kakvi je. Kažem ti, ja sam se vratio iz Domovinskog rata, ja sam išao u Zagreb, pa su me skoro ubili u Zagrebu 1991. Idioti, primitivci, nepisme narod, budale. Ti možeš naći u Hrvatskoj stotne idiota da me nahuškaju, oni Kosovci udbaši, stotne idiota da naći za sitni keš da me ukokaju. To je činjenica ovoga. Ovi ludi, bez mozga. Onda, zašto bi se ja više igra toga? Ma mislim, ja sam takvim, ne želim pit kave. Ne da Bože, ručaš, ne, ništa. Znači, ja sam dobio sam državu. Napravio sam dole svoj mali ranč, živit ću izolirano. Imaću opet svoje prijatelje koji misli kao i ja, malo je. Ali imaću koji će mi doći kući u moj vrtal, u moj garden, gdje ćemo izgrlat, popit. A ono... Slušaj, ne mogu ja se družiti s jednim Bandićom. On je do podne s udbašom, poslije podne s biskupom. Smeće, samo tako. To, ko možeš, ti može, ja ne mogu. To je meni mizerija od ljudi. Mizerija, znaš šta je mizerija? Mizerija je od čovjeka. Ili takvi stotine, cijeli sabor je taki. Viš kako država je nakaradno izgleda? Zato što je vodu nakaradni ljudi bogati. Narod nepismen, a ovo smeće od ljudi. I zato te država nakaradna.